Канал Експлозија вам приказује. Цар од Милјане сазнао информацију која га је шокирала. Милјана Кулић синоће је ванредним убацивањем ушла у Задругу Пет и то са својим актуелним дечком Ненадом Мацановићем. Naime, ona je u pušionici razgovarala sa Filipom Carem, te mu je rekla da ona smatra da je car žrtva tajnog plana Dalile i Dejana. Poručila mu je da je pikiran. Ja mislim da su oni gledali reality i da su videli da su dosadni njihova priča kao baba i deda. Da je priča između njih bila, to sam rekla i u studiju. Filip je labilan. Lako se zaljubljuje, jer si ti lako zaljubljive prirode kao i ja. Ona je došla da se muva sa tobom, rekla mu je Miljana. Međutim, Dejan se nije nadao ovakvom razvoju situacije i Dalilinoj intimnosti sa tobom i nije se nadao da će se to dogoditi, možda mu je rekla da nađe i on neku da budu jedan-jedan, ali nikada ne mogu to biti jer ona je prva uradila to što je uradila, nastavila je Miljana. Caru nije bilo svejedno kada je čuo to od Miljane, zamislio se i rekao da je moguće da se onda zaljubila. Mnogi su ušli u realitiju da se igraju, pa se zaigrali. Ja sam krenuo da igram realiti sa Minom prošle godine kada je ušla da se osvetim Aleksandri, rekao je car. Kako će se odnosi dalje odvijati između Dalile i cara, ostaje da vidimo. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.